Ćao drugari, dobrodošli na Nezani kanal. Danas imam video kog sam jako uzbuđena. Nije u pitanju fashion video, nije u pitanju make-up, u pitanju su stvari koje kupujem i koje mi pomažu u svakodnevnom životu, kada je reč o možda održavanju kuće, higijene, garderobe i tako dalje. Znači stvari bez kojih bukvalno ne bi mogla da živim. Snimala sam prošle nedelje favorite s prošle godine što se tiče mode. Ovo je sada sve samo ne moda i mislim da ima jako korisnih stvari. Verovatno ste za polovinu čuli ili ih već posjedujete i više od polovine, ali sam sigurna da ćete pronaći po kojoj blago i biti im zahvalni koliko isprobate ove proizvode. Tako da ne držim previše, krećemo odmah. Prva stvar o kojoj želim da pričam to su Tums, ovo su ove Chewy Bites. Ja volim konkretno ove jer su kao bombona, mnogo su ukusni i užasno mi pomažu da regulišem stomak, odnosno kad jedem jaču hranu, ako jedem puno luka, mene želudac jako muči. Tako da ovo mi je odlična stvar, kao što vidite muž i ja bukvalno ovo proždiramo. Baš mi instant mi smiri stomak. Drugi proizvod koji želim da pričam jeste ovo za začine. Ima ovdje ovaj roller i ja ga držim u ormariću, da budem iskrena. Ja se jako divim ljudima koji vole da imaju brda stvari na svom countertopu, odnosno u kuhinji izložene i jako mi je lepo kad vidim one začine onako naslagane, sve u istoj kutijici i tako dalje. Međutim, ja jako ne volim da prebukiram taj countertop sa puno proizvoda, već imam baby sterilizator i njene flašice, tu sušim, uvijek je neki haos i teže je za čišćenje, tako da ja svoje začine držim u ormariću i jako mi pomaže ovo da dođem do čega hoću, da ne moram da vadim koji je koji. Fenomenalna stvar. Tako da, ukoliko nemate tako nešto, topla preporuka. Zatim želim da pričam o kutiji za lekove. Ovo je moja kutija za lekove, evo kako izgleda, piše Monday, Tuesday i tako dalje. Ja sam krenula da pijem dosta vitamina u trudnoći, nastavila sam i dalje da ih pijem zato što dojim. Mislim da ću zauvek da nastavim da pijem bukvalno prenatal pills jer mi jako puno pomažu. Tako da nikad u početku nisam imala ovo i nisam znala da li sam popila prenatal pills ili nisam, da li je bilo juče, da li je bilo danas, šta je kad bilo. Tako da mi ovo definitivno pomaže da znam da ne mogu da zaboravim šta sam popila, a šta nisam popila. Također moram da pomenem moje prenatal pills. Ja pijem najobičnije iz CVS-a, ubačam spakovanje ovdje. Ne mogu da vam ostavim link zato što je CVS američka apoteka i prosto ako nećete moći da otvorite link ukoliko niste u Americi, tako da uopšte nije bitno koji je brand, mislim da je jako bitno ta vrsta suplemenata da se unosi i u trudnoći i kad dojite. Ja ću da nastavim zauvek da ih pijem bukvalno. Čitala sam komentare, jako puno žena koji uopšte nisu trudne i muškaraca koriste te prenatal pills jer bukvalno imaju sve u jednoj piluli. Ne znam da li ste primetili, ali ja uvijam kosu jako često, ali koliko je meni kosa porasla. Jel možemo samo, još je sad ispletena, znači da je ispravim, kao da uzem fenom da ispravim skroz, strašno je dugačka, znači jako mi je pomogla, tako da prenatal pills smatram da su zaslužne za to. Kažem, eto, još jedna stvar koju ću definitivno nastaviti kad prestane da dojim da koristim. Ovaj proizvod ne znam da li ima da se kupi u Srbiji ili u Evropi uopšte. Evo kako izgleda. Resolve Carpet and Rug Spot and Stain Remover. Mi jedemo ovdje u dnevnoj sobi, tako da mi se jako fleka tepih, moj muž non stop nešto prosipa, imam malu bebu, imam psa, tako da su mi tepisi uvijek prljavi i ovo instant, znači prospe se ketchup, skine se, prospeš vino, skineš. Bukvalno nema fleke koju ne može da skine. Fenomenalna stvar. Mama moja se oduševila kad je probala, ona je sva opsednuta tim stvarima za kuhinju, kaže da bolji proizvod nije imala. Još jedna stvar koja, ja se sjećam da je mog muža mama donosila ovo iz Amerike stalno, ne znam da li ima sad da se kupi u Srbiji. U pitanju ovo je Shout Gel, odnosno gel kako god. Ima i plava varijanta koja je kao nešto intense. Meni je svejedno, ja ugrabim koju ima u prodavnici jer je potpuno isto. Mislim da sam sad kupila bukvalno 5 litara. Ovo skida svaku fleku s garderobe. Bukvalno svaku fleku. Kupila sam neku preflekavu Lululemon trenerku u second handu. Bila sam ispoznala, bukvalno vidi se da je bila nova, neko isprljao, nije mogu da skine i donirao je i uspela sam da iskinem. Kažem, Shout Gel, magija za vašu garderobu. Nema fleke koju ne iskinu. Bukvalno, još uvijek se nije našla ta fleka koju oni iskinu s moje garderobe. Zatim želim da pričam o Wrinkle Releaser, u pitanju ovaj Noni, evo kako izgleda. Ovo je isto magično. Mislim da radi u principu
po principu stimera nakvasiti garderobu i onda se ona ispravi. Ja isprskam Nofinger i ostavim tako da se osuši i prvo što jako lepo miriše, tako da ukoliko vam meni neka garderoba kad dugo stoji u ormanu prosto izgubi bilo kakav miris, tako da ubacim one mirišljive papiriće. Meni pas moj često spava u ormanu, tako da i on definitivno ne pomaže mirisu moje garderobe, tako da ovo bukvalno ako se nešto izgužilo naprskaš, em što još lepo miriše, em što vam ispravlja garderobu. Magija živa, također ne znam imali da se kupi u Srbiji, moguće da ima nešto slično u DM-u, sigurna sam da su i Nemci napravili nešto što valja. Mislim da nema kuće koja nema ovo. Jedino što me nervira što kad ga olepite bude lepljiv i onda ga držite ovako prljavo po kući. Ovo koristim svaki dan, bukvalno i muž i ja, zato što imam psa koji se linje, on ima bele dlake, on ima oštre dlake, tako da se tu svuda vidi. I tako da ne mogu da živim bez ovog rolera. Još jedna veoma korisna stvar za dlake je ovaj aparat. Ja ne znam kako se ovo zove, iskreno, na srpskom. Ovo je moje na baterije. Postoji i rezači koji nisu na baterije, koji su, da kažem, izgledaju kao četke za četkanje kučića, naročito oni s dugačkom dlakom, kao grabulje. Eto, tako izgledaju, najbolje bih opisala kao grabulje. I tako da ovaj moj na bateriji, idu dve obične baterije unutra i radi magiju, ali bukvalno magiju. Mislim, evo, ubacit ću vam video kako on to lepo iseče. Ima dve brzine i u suštini, kažem, sve što radi uzme i secka te ćebu sa vaših džempera, sa vaših stvari. Meni jako nerviraju ti ćebići, prosto neke stvari koje su loše kvaliteta ili ako koristite neki jači program u svojoj mašini za pranje ili sušenje, prosto stvari se vremenom inače oštete, tako da je ovo super stvar da skinete sve te gromuljice. Odlična stvar, baš mi svakome bih preporučila. Zatim imam ovdje cheat sheet da ne bi nešto zaboravila. Mila je usisivač, ili Mila kako ga zovu ovdje. Mila je, ne znam, meni omiljeni brand što se tiče svega živog. Njihova aparati za kafu, steam mašine, šta god, sve je fenomenalno. Ja trenutno rentam stan, tako da nemam potrebe da kupujem njihove proizvode. Izuzev usisivača koje sam kupila. U Americi su jako skupi, ovdje mislim najjeftiniji možda $700. U Srbiji je to mnogo jeftinije. Kad sam vidjela koje su cene i svozona sam bila daj da uzim ove usisivače. Tako da topla preporuka, neću ga sad vaditi ovdje, bacit vam sliku, imam Cat and Dog koji je super za dlake. Fenomenalni nastavci, bukvalno prođem jednom, tepih mi promeni boju, maltene. Ima dugme da samo sisava, ja sam uzela onaj najbasic, nisam htjela da idem sa nekim fancy kao ovim featuresima, odnosno, tako da smo jako zadovoljni muž i ja, on uglavnom usisava, ali i ja ponekad, tako da je fenomenalna stvar. Zatim imam gumice za kosu, znam da zvuči apsurdno kao bože ko ubacuju gumice. One su fazom bile $6,99 na Amazonu, dolaze jedno 60 ili 100 komada u pakovanju, evo možda možete da izbrojite, ja ih držim na ovim rolama toalet papira koja sam klošaka. Imaju potpuno crne, međutim ja sam odlepila za ovim, jer nekad volim da kao kombinujem sa garderobom, pritom što ove brown, to jest ove brown ovde, ode. Mi se slažu sa kosom, tako da bukvalno može da izgleda kao da nemate gumicu. Ono što je super kod ovih gumica za kosu jeste što vam ne čupaju kosu. Ja imam one gumice koje stavim prvo, ili mi gumica nema dovoljno jak lastić, pa je stavim i ona popusti i sve mi ispadne iz kose. Ili imam gumice koje užasno čupaju. Naprimjer, ove ovde male gumice, ja nosim crne ove koje imam klasične, su jako oštre za moju kosu i jako je čupaju. Nosim ih samo kada nosim ovu frizuru zato što nisu previše glomazne i tako ih vežem da prosto ima jako puno lufta i onda kao nema mi funkciju da mi drži čvrsto kosu na glavi, tako da mogu labavo da ih vežem. Često mi ispada, jako često ih gubim kada spletam ove kikice jer ne mogu da ih zategnem do kraja jer onda bukvalno počupam svu kosu. Katastrofa su, tako da ove su super zato što su jako čvrste, a opet su jako mekane i samo lepo svučeš s glave bez da mi otpadne jedna dlaka s nje. Znači, bukvalno ove gumice mi ne čupaju ni jednu dlaku. Fenomenalna stvar, prejeftine, možete da kupite samo jednu boju, u smislu ako vam je ovo najsličnije vaše boje kose ili ovak brown ili možete da uzmete skoro crne ili da se odaberete za bilo koju boju ili ovako ovaj bundle što sam ja uzela šarenih, jer ko što rekao volim da menjam boje. Meni ne smeta da mi se vidi gumica, ali nekome, ako vam smeta, možete uzimati jednobojnu najsličniju vašoj kosi. Zatim imam da pričam o ovoj banalnosti, ovo je poklopac za mikrotalasanje. Evo kako izgleda.
Možda bi bilo bolje da ima i većih, mislim, meni ovo odgovara za moje tanjire, ne odgovara mi baš za četvrtaste stvari kada grejem. Moja mikrotalasna ima i convection feature, odnosno ima neki kao fan, kako se to kaže, bože šta mi je danas, ima kao one ventilatore, jesi tako zove, bože, jebem li ga. U suštini možeš da i u nju na neki način i da kuvaš i da greješ stvari, tako da ja volim u njoj da podgrevam stvari, u smislu da baš idem na reheat i onda selektuješ veličinu tanjira i tako dalje ili šta selektuješ i onda ga on greje kao da je rerna, samo mnogo brže. I tako da za te svrhe koristim i često mi se desi da ako nemam poklopac, da mi hrana eksplodira. Naročito ako imam neke komadiće sitne nečega, slanine ili mesa, nekog to prosto eksplodira od toplote. Tako da stavim ovaj poklopac i nema šta da eksplodira pod jedan. Pod dva, mnogo se bolje hrana ugreje. Mislim da nema osobe koja nema problema s mikrotalasnom, da ti je vruć tanjir, gore ti je vruće, dole ti je hladno i tako dalje. Tako da mnogo ravnomernije greje. Fenomenalna stvar. Zatim imam ove thermal helenke. Kao što vidite, sve je totalno random. Evo kako izgledaju. Ove moje imaju stopu, uzela sam i bez stope. Međutim, ove sa stopom su mi se, mislim da imaju ovdje neku rupicu sitnu negde, ne znam gde je. Kao da sam vidjela rupicu. Evo, ovdje imam rupicu. Da zašem, pošto su jako debele. Tako da bih vam preporučila da uzmete one bez stope. One imaju kao one elastič što ide oko stopala. Imam i te su mi sad na pranju, znači kada je minus, one kao dolaze u dve termal veličine, od 0 do 10 stepeni recimo i od minus 10 do 10. Te kao malo deblje. Imaju flis unutra, ne znam kako se kaže flis na srpskom, danas ne funkcionišem. Sve u svemu imaju ovaj debeli materijal ispod i ja sam uzela crne, imaju boja kože, mislim da je greška uzeti boju kože jer svi imamo drugačiju nijansu, tako da, a oni imaju jednog tipa boju kože. Kao što vidite, to kad se navuče na ruku, na noge, izgleda kao da imate helenke. Meni noge malo deblje izgledaju tome zato što su debele, bukvalno debeo je materijal. Materijal je debeo kad ga pipnete kao trener kod imate na sebi. Dolaze u dve veličine, oversized i standardnoj, da kažemo, veličini koje recimo odgovaraju XS do L-a i onda imamo kao od XL-a do 3XL-a, tako nešto. Ja sam uzela ove kao standardne veličine, odnosno te kao manje i dosta su rastegljive, ukoliko imate možda jače butine, ja mislim da sam mogla da uzem i te veće, iskreno, isti đavo. Tako da onako jako me lepo obgrle sa svih strana i jako su debele. One, znači, imaju flis kao helanka i onda nemaju flis na stopalima. Tako da ako nosite neku cipelu, na primjer salonku, ovdje neće vam biti debelo i ružno. Ili ako nosite neke tanje, kažem salonke, ko što rekao cipele ili nešto tako, onda prosto nećete morati kao ja, tesno mi je, zato što imam debele materijal, tako da su stopala potpuno slobodna u oba slučaja. Kažem, jako, jako gotivna stvar. Bele by the ball, tako nešto se zove. Zatim imam svoju pumpu za muženje. Ovo je brand, ostavit ću vam link. Ja sam bila oduševljena ovim brandom, izreklamirala sam ih i oni su mi poslali još jednu. Kao znak zahvalnosti, jer ovo stvarno ima one kao poznatiji brand koji se zove, nije Mom Cozy, bože kako se zove one, koji je apsolutno identično izgleda. Ja mislim da je njima proizvođač isti, samo što je ovaj kao poznatiji brand pa je skuplja. Tu moja drugarica ima, ali apsolutno su iste. Fenomenalna stvar, kažem, mislim da bih prestala da dojim, ja sam se vratila na posao, Amerika je jako surova i žene se nakon 6 do 8 nedelja, 12 kojima sreće vrate na posao, takav je sistem loš. Jeste, Mila. I prosto ja sam želela da nastavim da dojim, mislim da bi bilo apsurdno da nosim one nastavke, punjače, da se to sve ja tamo ispiram, zaključavam se u WC. Ja ovo stavim pod širok džemper, to niko ni ne vidi, malo se čuje samo, ali pumpam se na putu do posla, pumpam se na putu do kuće. Fenomenalna stvar, nema kablove, puniš bateriju na USB, radi svuda, nema za američko, za srpsko, za evropsko, za ovo, za ono tržište, dobiješ USB kabel. Ja ga punim na lampu u sobi, koju imam u spavajućoj sobi, bukvalno, to mi najlakše ima, onaj USB moja lampa. Možete da ga punite na kompjuter, na bilo šta. Nekoliko brzina ima, jedino što smara da se čiste lampe, ali svaka lampa smara da se čisti. Fenomenalna stvar. Hutur se zove, Gronzi brand mi je poslao ovo, tako da stvarno im hvala na toj drugoj što su mi poslali. Dali su mi kod, ostavit ću vam kod. Ako želite da naručite, dostavljaju za Evropu i to je to. Zatim idemo da pričamo o ovom plagu sa više nastavaka. Ja imam na poslu iskreno četvrtasti koji ima čak i za USB.
Ovaj nema za USB, ovo ima samo ovo američko tržište, eto kako izgleda, naravno ima i za evropsko, ovo se okreće u zavisnosti od toga kako vam više odgovara, da li vam više odgovara ovako, da li vam više odgovara ovako sa strane, možete da ga okrenete kako, ili ovako, kako god želite prosto. I N2 ima još za 3 nastavka, tako da ovo, kako smo mi ovo zvali? Ne mogu setim, ali ja sam imala kao malo onaj dugački, ovako veliki, produžni taj kabel i to je tako ogromno bilo. Ovo maltene isti broj utikača imaš, samo što je jako ono slim, kažem, ta kockica je još slađa zato što imate i za USB da punite, nju imam na poslu, ovde za stanu imam ove, pošto mi ne treba za USB, tako da fenomenalna stvar, ako nemate ovako nešto, verujte mi, znači danas sve ima kabelove, sve se puni, zakon. Evo ga. Ovo su kušanci koje sam kupila na Amazonu. Sve u svemu ovde ima ovaj kao lepak, neću ovaj sad da odlepljujem jer mi treba. Ako imate neke cipele koje vas žuljaju, ja na primjer imam par Dr. Martinsa koje su od jako tanke kože i one su one kao, zaboravila sam kako se zove taj model, na platformu. Međutim, nije ona debela koža, nego je tanka koža i platforma jako je teška ta obuća i onda mi se stalno nešto tu jako me nažulja. Tako da su ovi kušani za fenomenalna stvar za cipele. Dolaze u nekoliko boja, tipa crne, bež i zaboravila sam koje još boje dolaze. Mislim da nije bela. Moguće samo crna, bež i siva ili samo crna i bež, sad ne mogu da se setim. To lepo zakačite na petu, tu, pozadi zalepite za cipele koje žuljaju i imate taj mekani jastučić koji vam prosto pomaže da vam ne izbijaju žuljevi. Sjajna stvar, dolaze ona kao u bandalu nekom, ja sam svoje kupila na Amazonu, bili su možda $5, 6, dobijete tih za jedno 5, 6, možda i 10, zaboravila sam, sad ostavit ću link, znam da sam i mami dala neke, tako da ne znam koliko ih imam, odlična stvar za ako imate neku obuću koja vas žulja. Zatim, imam ovdje jednu stvar za uvijanje kose, snimila sam i video na ovu temu, ne znam da li će prvo da izađe video ili će prvo da ovaj ili taj. U pitanju je ovaj proizvod koji dolazi, sigurno ste čuli za uvijanje kose sa čarapama, uvijanje kose sa body mantilom. Meni je sve to nekako jako tanko bude, ovo je nekako debelo, ima formu, tako ga stavite. Ono što je meni neophodno da imam jeste ova šnala da to uhvatim gore, jer ako ne uhvatiš onda ti to šeta, spada i tako dalje. Ja stavim na vrh glave i onda mi ne smeta da spavam zato što spavam, ovaj deo mi leži na jastuku, tako da mi zaista ne smeta. I dolazi sad 2 gumice za kosu koje posle vežete, one su kao tog satenskog materijala, sve satenskog materijala da vam se kosa ne bi lomila, jer se često lomi ako imate neki grublji body mantil ili nešto tako. Mislim da ovo košta $10. Meni vredi, ja ga stvarno tako spavam svaki put kada perem kosu, ja to stavim. I fenomenalna stvar. Još jedna stvar o kojoj pričam već godinama, znači ne znam, Denmane, zašto nećeš da me sponzorišeš? U pitanju je Denman četka za kosu, kažem, ona je napravljena isključivo i samo za kovrđavu kosu. Ja sam nekad davno imala kovrđavu kosu, sad je oštećeno kovrđava, da je tako nazovem, jer sam svašta radila s njom. Ona je odlična i za devojke koje imaju jako kovrđavu kosu, tipa ono, recimo, afroamerikanke i tako dalje ovde. Možete da izvedite red zubića ako vam je pregusta. Ono što je super kod Denmana jeste što se jako lako kosa uvija njom. Ja nekada kada ne spavam sa ovim, kad je operem u toku dana i neću da nosim ono na kosi, ja prosto uzmem kad je polusuva, izvijem je na lokne i ostavim je tako da se osuši i ona se formira. Bukvalno mi ostane kosa u tom obliku kako je ona oblikovala. Ja ne umem da koristim one okrugle frizerske četke, tako da umjesto toga koristim ovu i fenomenalna je. Još jedna stvar o kojoj moram da pričam, ovo je potpuno random proizvod, jeste upravo sat. Ja bez sata, ljudi, ne mogu da živim. Na mom poslu kogod ima sat koristi Apple Watch ili, ne znam, Samsung Watch, šta god, nije ni bitno. Ja volim klasične satove, ovo mi je novi koji mi je muž kupio za Novu godinu, u pitanju je Tissot, ima ovaj kao pearl pozadinu i ima ove kao cirkone. Tako da ja prosto ne mogu da živim bez sata. Ovaj je rose gold, imam ih više, imam i zlatni, imam i sivi, imam i srebrni, imam u svim bojama, prosto obožavam satove. Ne mogu da živim bez njih, ja telefon pogledam i nikad ne znam koliko je sati, sat kad imam, na njemu imam i datum, tako da se ljudi začude kada me pitaju koji datum ja pogledam na ruku. Fenomenalno, zaista, mislim, ne mogu bez, ako ga slučajno zaboravim, ode na posao, ja kao da si mi odsekao ruku, tako se osjećam. Stvarno ne mogu da živim bez sata, meni je ono must have.
želim da pričam o ovim plišanim ofingerima. One dolaze u bandalu, ja ih imam u raznim bojama. Prvo što mi je jako lepo kada garderoba ima jednobojne, međutim ja nekad nađem ovu boju, nekad nađem onu, tako da ja imam od rozih, crnih, sivih, svetlih i tamnih i nebitno. Ali nije stvar u boji, stvar je u funkcionalnosti. Meni se dešava da kada držim one plastične ofingere, recimo jakne koje dugo stoje u armoanu, koje su od onog kao skaja, odnosno lažne kože, kreću da mi se ljušte. To mi se desilo sa mojom mango crnom jaknom, moram da kupim novu, to mi se desilo sa mojom žutom Zara jaknom, cijela krajina se izljuštila. Također, ako imate neke svilene košulje i tako dalje, kako su oštre špicaste, kako je stavio na ofinger, ostane mi tu taj špic i jako ružno izgleda. Ovi plišani ofingeri nekako su mnogo nežniji prema vašoj delicate, ono kao garderobi, odnosno svili i tako dalje, ne ostaju te oštre stvari. Plus je, kažem, dobro zato što se ne ljušti koža od njih, tako da zaista sve ofingere sam zamenila s ovim. Imam par plastičnih koji ovdje imaju onu šnalu, dve šnale kada hoću da okačim pantalone, suknju ili nešto tako. Njih koristim isključivo kada poređam stvari na onaj moj rek za neke videe i tako dalje, da mogu da okačim pantalone i suknje također. Mada možete i preko ovog da ih presavijete. Tako da idemo dalje. Krema za strije. Skoro je pred kraj, ja se i dalje mađam iako sam se porodila pre 5 mjeseci. Ova krema koristila sam je kad sam saznala da sam trudna, ima i onu kokovu, butter formula. Ovaj brand je najpoznatiji, mislim, u Americi, bukvalno ono kogod je čuo da koristim, Palmer's se zove, svi su iz fazona da, klasika, i kao kolagen, elastin, argan oil i shea butter i cocoa butter formula. Ono što je super kod ove kreme jeste što ja nemam strije. Mislim da ovdje na spoljašnjoj strani butine imam jednu striju, samo kao jednu linijicu, jedva, to sam skoro primetila. Sad, mislim da sam je možda čak imala i ranije, nisam 100% sigurna, jer nisam znala šta je, bukvalno samo jedna strijica, mislim da je strija, možda i nije strija, nemam pojma. Sve u svemu, nigde na stomaku, nigde na drugoj strani butine, ja sam se jako, 20 kila sam se skoro, 18 kila sam se gojila bila u trudnoći, ništa, ali ni jedna strija. Sad, možda je u pitanju genetika, ja ne znam, nisam htjela da rizikujem, ja sam ovo krenula koristim od prvog dana. Da li je genetika ili nije, nikada nećemo saznati, ali recimo da ako sam koristila kremu za strije i da nemam strije, tako da želim da je uključim u ovaj video jer možda je i krema za strije. Većina lekara kaže da je genetika najviše igra ulogu, da li pomaže, nisam sigurna. Ali eto, odlučila sam da je ubacim jer, kažem, strije nemam, koristim kremu za strije, možda i to. Zatim imam ovaj proizvod koji je kupljen za moju bebu, ali ga ja koristim. Mislim, počela sam i njoj da ga koristim. U početku su je nokti bili mnogo slinavi, odnosno onako kao gumeni. I nisam mogla da ovo koristim, sada mogu, sad su je malo ojačali. Odmah sam preskočila u prvu jer ne služi đavolu. Dolazi sa više turpija i ono što je najbolje, ja sam opsednuta ovim nastavkom. Izgleda kao nešto od zubara. To kad stavite, i ja ga koristim uglavnom na stopalima na nogama. Sve vam skine, svaki višak sloje, lepo ti zađe pod meso ovde, očisti sve, ništa ne boli, jako istorpija, ja sam prezadovoljna bila, toliko je praha i te prljavštine bilo kad sam radila pedikir, fenomenalna stvar. Znači, električno, mislim da tako neke slične stvari koriste u salonima kada skidaju onaj gel i tako dalje, ja ovde isto imam gel, ja ga radim kod kuće, tako da nije jak, ja mogu i da ga oljuštim, ali ako negde zapne, majka Mara, ovo je, kažem, dečji proizvod koji ja koristim redovno, pritom što imate ovaj kao da ispolerate nokatnu ploču da vam se sija fenomenalno. Zatim imam, da je ovo posljednja stvar, tablet. Tablet je nešto bez čega ja ne mogu da živim. Imam ga već, da sam ga kupila pretprošle godine, nisam ni sigurna. Mislim 2021. da sam ga kupila u novembru. Nasledila sam od muža njegov kompjuter, koristim ga jednom nedeljno, da uploadujem videe, normalno kompjuter koristim na poslu, ali ovo koristim za crtanje, za putovanje fenomenalno, za editovanje videa, apsolutno za sve u životu koristim ovo i stvarno mi je zamenio kompjuter. Ukoliko ne radite na kompjuteru, u smislu niste programer ili tako nešto, bukvalno vam savjetujem da uzmete tablet umjesto kompjutera jer je mnogo lakše da ga strpate u torbu, downloadujete aplikacije, slično radi kao telefon, bukvalno ne bih mogla život svoj zamislim sad bez njega i to mi je bukvalno najbolja kupovina. Mislim, kažem, imam ga već neko vreme i ne mogu sad da zamislim da ga nemam. I to je bilo to od mene, drugari. Kažem, ovo su bili neki moji holy grail, stvari bez kojih ne mogu, stvari koje mi olakšavaju život.
na sve moguće načine. Hvala Bogu, živim u 21. veku da imam pristup svim ovim stvarima. Tako da, to je to. Ukoliko imate neke cool stvari za koje mislite da bi se oduševila, obavezno mi ostavite komentar dole, voljna sam da probam. Pišite mi da li možda koristite i vi neke od ovih stvari, ne možete da zamislite život bez njih, ali sigurna sam da ovo ima svaka kuća. I to je to bilo od mene za danas. Nadam se da mi je video bio kreativan, inspirativan, da ste pronašli nešto novo da probate. Ukoliko imate još bilo kojih predloga šta biste što volili da vidite na ovom kanalu, obavezno mi ostavite komentar dole, ja ću najzanimljivije da se potrudim da snimim za vas i puno vas pozdravljam do sledeće nedelje. Ćao!